Pozdrav, moje ime je Ćutolog i danas nastavljam moju priču o kursu za krupijea i nazvao sam ovu, da kažem, epizodu pojačano vežbanje u okviru 6. nedelje. Sastoji se iz 2 dana, odnosno pričat ću ono što se desilo u ovih prethodna 2 dana, zato što je isto bilo dosta nekih novih stvari koje su se izdešavale. Prvo, video sam da mi jednostavno ne ide, to sam ja shvatio odavno već, ali eto, učitelj mi je rekao da dolazim ranije nego što se dešava, odnosno pre nego što drugi ljudi dođu da bi vežbao itd. Još ima jedan kolega što dolazi takođe ranije, tako da veoma je bitno, ja sam shvatio da ima jedan drugi kolega koji takođe dolazi samo 3 sata dnevno i to mu je sasvim okej, odnosno dobro mu ide, ali prosto nekome ide, a nekome ne i ja sam shvatio da moram više truda da uložim. Mislim da me to prati ceo život, da moram više truda da uložim da bi dobio isti rezultat, otprilike taj neki sistem, moram da se potrudim i na kraju dobit ću to što treba, samo je potrebno da uložim tog truda više nego neko drugi. Eto, to je činjenica. I bilo je isto zanimljiva jedna situacija, ja sam delio, odnosno menjali smo se, igrali smo turnir u Blackjacku i bilo je zanimljivo to što kad sam ja delio sam odvalio glupost, prebacio sam se s ruleta, radio sam kao isplatu za rulet u stvari, a radio sam Blackjack i onda sam lupio od 120 dobitak 60, ne 60, 600 je bilo, da, 600 i onda je to bilo smešno i su svi smeli kao šta si odvalio i ja sam onda nisam ništa mi je jasno u početku, posle kad su mi rekli šta si ti lupio, znači ne mogu da verujem, ne sme to da se radi, mislim, to su strašne stvari, ali isto mi je bilo zanimljivo sada, isto što sam ranije pričao, sad kad će me dobiju drž ne daj i sad ja delim oni dobiju 20 ili 21 i ja sad krenem od slabijih brojeva, 4, 10, i tako dalje, krene i onda jedan put 21, bam! I onda bukvalno, i onda je bila jedna situacija, učitelj Pera se ispolio vodu, kako je to bilo, on je popio i onda kad ja sam krenuo da lupam karte, da delim i jedan put sam se malo, mislim, nije to bilo nešto strašno, malo se ispolio i bilo mi je simpatično to zato što sam uspeo to. Uspeo sam 2 put za redom ili tako nešto da ih dobijem, a mislili su da imaju dobitne kombinacije, da će da me pobede, da će ići preko 21. Eto, to mi je bilo dobro. I drugo šta sam još isto uhvatio jeste da treba karte kad se mešaju, da li za poker ili za Texas Hold'em, mislim, taj poker ili za Blackjack, sve jedno, peške kad se ide, bez mašine, onda jednostavno ranije sam radio kao samo podignem palcima i onda onako spustim na dole i onako krenu da se neizmenično upade, ali nikako mi nije to nešto leglo, nije mi to dobro, a oni su mi pokazali neki drugi metod koji u početku nikako nisam mogao da ukapiram, gledam ga, ali mogu da izvedem to, moj mozak prosto ne prihvata. I na kraju sad kući sam uzeo špil i vežbam i tako po par puta uveče nešto, ništa, bog zna šta, i uhvatim jedan put malo me, kao vidio majku, možda je to što su one pokazivali, i pritisnem kaži prstima i podignem znači kaži prst dole drži, podignem palcima, ne previše jako, ljudi pogreše sigurno previše čvrsto, misle da ne pobegnu to je zbog nesigurnosti, i onda tako podignem, kaži prstima dole držim i samo palcima pustim da se kako kažu, da se vučeš, odnosno samo pustiš da padaju neizmenično. Eto, to je lakše. Treba i to vežbati, naravno, dosta, ali mnogo bolja varijanta. Otkrio sam osjećaj. Prosto nije samo vežbati, treba razmišljati o tome i unapređivati to što vežbaš. Ne samo vežbaš. Znači, treba malo i u mozak uključiti, nije samo čisto vežbanje. A ovaj sledeći dan, posle, to je u stvari juče bilo, došao sam ranije da bi pokazao učitelju da jednostavno hoću da radim, da ne bude posle, eto ti se ne trudiš, ti ne radiš, ti ovo, ti ono, na to nisi uspeo da naučiš to za to i to vreme. Ja sam rekao, nećemo tako, nego ću ja da dolazim sve ranije, ne bi li ja vežbao, da ne bude posle nisam se ja dovoljno trudio, već ima da se potrudiš i onda, znači, s jedne strane, to sam teo da uradim zato što prvo zbog sebe, zašto ja hoću zaista to da naučim dobro, a drugo zato što hoću njemu da pokažem da ja se zaista trudim, da ne bude posle
ti nisi ovo, jer ja kad uspeh će biti i njegov, moj će biti, a bit će i njegov. A ako propadnem, takođe će njegova biti propast delimično. Znači, jedno i drugo, jedna druga strana učestvuje, ali bitno je to da ti pokažeš želju, volju itd. Pa sad, možda ja nisam talentovan, možda sam duduk, ali brate, ja ću da vežbam, da se trudim i tako dalje. I to je isto bitno i na kraju krajeva juče kad su me baš pošto sam naučio cilindar, to su u stvari oni brojevi gde se vrti rulet, kako se zove, gde pada kuglica, oni brojevi i pošto su tamo pokazani nekim redosledom, slučajnim, što bi rekli, ili bar mi mislimo da je slučajno, u stvari nisu po redu brojevi, koje god video rulet zna to. I ja sam naučio unapred taj cilindar, pošto mi zbog najava treba ta igra, odnosno moram da znam to, onda moram da naučim to unapred. I glavna stavka jeste da sam to se potrudio i onda iznenadio učitelja Miodraga, Migeta kako ga zovu, naučio sam to unapred i izdeklamovao, nešto sam pogrešio 2 broja, ali od 36 brojeva sam naučio, mislim na kraju i sa nulom, ali dobro, nju ne računam, uglavnom eto to je to, uspeo sam da naučim to unapred i eto, nekog sam prijatno. A njih dvojica, Pera i Mige, odnosno Miodrag, njih dvojica su kao neki dobar, tako ih doživim, kao dobar policajac, loš policajac. Prosto imaš onaj moment gde oni, jedan je dobar, drugi je loš i uvek tako drže i onda tako u životu bilo gde da si uvek imaš tu neku situaciju, ali glavna stvar je to što ne slažem se, bio sam juče nešto sam odkrenuo, nisam se raspravio, nego sam samo konstatovao kao činjenicu da nije tačno da nisam napredovao, već da sam napredovao, ali nije dovoljno ono što se traži, ali uopšte neću da se to govori za nisam napredovao jesam, nedovoljno je, ali treba još. I onda su oni rekli otprilike, pa da, kao moram malo te pritisnemo ovo. I prosto zato što nisam sada na brodu ili bio gde drugde, da će oni, pošto oni tamo kad god radiš, ne, kao, nikad ti nisi, možda radiš najbolje na svetu, nikad ti nisi dovoljno dobar. Ne postoji kao dovoljno dobar. Uvek će da ti kažu kritiku, nikad ni za šta neće pohvaliti i to mu dođe ko normalno, ali sad nisam tu. Znači, ali dobro, imamo ova 2, dobar, loš policajac, pa mi onda nadomešćujemo tu situaciju i onda lakše ide to. Lakše se podnese. Da, i još jedno otkrovenje je bilo osjećaj za 20. Ja sam ranije stalno nekako u ruci pokušao da izdužujem prste da mi to bude, ne znam, na ovom delu, da prilike znam da je to ispod jagodice, tih 20 žetona što držim u ruci. I onda posle sam razmišljao, kažem, ma daj bre, ovo ništa ne valja. Ne znam kako mi je to kvrcnulo sad tek, znači već koliko sam je skoro 2 meseca, kvrcnulo mi i kažem, jebote, u fazonu, dobro, 2 meseca, možda i manje, mislim, ne znam kako su oni neke dane, kad su bili praznici, to manje, nije po danima manje mnogo, ali glavna stavka je, nebitno je to u celoj priči, glavna je to da sam ja shvatio da ne treba da izdužujem prste, da se trudim da se upinjem, da izdužujem već čovječu normalno u ruci kako držiš opušteno, tu trebaš da osjetiš 20. I otprilike sam osjetio gde je 20, zato što kad brzo skupljam čipove, treba da osjetim gde je 20 da bi stavio i tu otprilike da bi bio načisto s tim. To je mnogo važna stvar. Znači jednostavno osjetiti tih 20, to je baš presudno i oni su mi to i rekli, ja sam se trudio, ali eto sad sam došao do toga ne izduživati, nego prosto opuštena ruka i tu gde da dolazi, dokle dolazi 20, da nije 19 ili 21, to je prava mera. Eto tu moraš da osjetiš to u ruci, da imaš taj osjećaj, treba ti vežba, ali treba i taj razmišljanje, to otprilike ne ovo što sam ja radio bez veze. I na kraju krajeva eto, te sa tim kartama što sam pustio da padaju i da je to najbolje, da je definitivno najbolja varijanta mešanja, jer najbolje se promeša, ide na izmenično, ne bude one velike rupe itd. Može i s onim drugim, ali nekako mi ovo mi se više sviđa. I ne čuje se onako vrrr, nego nekako laganije to ide, padaju one karte finije, nema toliko uloženog truda, a opet izvede se to. Eto, to je sad ovo što sam imao da kažem, ali prosto sam shvatio da zaključim sad na kraju, ja ću da se potrudim, ali očekujem i da se druga strana potrudi, zato što je to neophodno da bi uspeh bio, ja jesam možda duduk, ili možda mi ne ide ni matematika, ne ide mi ni to chip handling ili već šta treba da se radi, ali jednostavno ja želim da
da to naučim i ja ću dati se od sebe da to uradim, ali sam shvatio da mi treba pomoć na tom putu. I to je ono što je najbitnije. Eto tako, i to ću i da tražim. Eto, toliko i onda pričamo i vidimo sledećom prilikom.